Fala. Vou levar essa aí, tchau. É, fala. Estou gentleman. Hvala Munja. Ju! Ne, ne brin, ne brin. Eto, tu si odmah da padne. Ne brin, ne brin. E, dobro, Bože, možda neki drugi put. Ajde odmah da počnemo. Prvo pitanje za Matoru. Tiše, ljudi, stigla Maša, alo! Matora, rekao si te... Teodora, molim te, moramo početi sa pitanjima. Matora, rekao si Terzi i Munji da ti je Sanja... Teodora! Da ti je Sanja značila mnogo više od Anite i da je Anđelo bio i sa njom. Da li misliš da ti se sada sveti jer si ga svojim ponašanjem odvojila od nje i na kraju nisu bili ni drugovi, a svi smo vidjeli da su jednom drugome bili vrlo bitni? Na kraju nismo bili drugovi, nisam to posebno... Njih dvoje, na kraju nisu bili drugovi zbog tog svog ponašanja kako su ih odvojila, Anđelo i Sanja. Aha. Da li se on tebi sada sveti? Anđelo je sam odlučio. Mislim, neću se vraćam na taj odnos. Jeste, Sanja mi je mnogo značila, bila moja najveća ljubav. Anitu gledam totalno drugačije nego dve različite totalno vrste ljubavi. To mi je nekako bila prva onako javna veza, sve prvo eto imala sam sa Sanjom i najduža moja veza i najduže neko s kim sam živela. Anita je neko kog sam apsolutno gledala. To sam ja niti objašnjavala. Totalno drugačiji utjecaj kao neko, eto, upustila sam se u taj brak, ne da bi bilo šta bude, biće, nego neko ko će mi biti životni saputnik, ko će mi podržati u nekoj za mene velikoj odluci da budem i majka, što ću svakako ostvariti kad izađem, da će Bog, sa ili bez Anite. Neko ko, znači, totalno dve različite emocije i jako, jako kratko vreme. Anita mi je jako značila i verovala sam joj tada u svu tu pažnju, u tu njenu ljubav, svih tih, eto, 10 meseci i ovde u realitiju, što se na kraju ispostavilo da je apsolutna laž, što je sinoć sve pokazala. I moram da kažem još jednu stvar, danas sam rekla kod drveta, bez obzira na moj sadnjen odnos gde se svašta dešavalo i fizički kontakt i vređanje i izdaje i sa moje strane najgnusnije, najgore moguće uvrede, stvarno je svašta bilo i to sa Anđelom i sve. Sanja nikada nije rekla kad je dobila pitanje o našem odnosu, nikada nigde nije rekla ili se ogradila od ljubavi prema meni ili bilo čega, nego je rekla to je bio deo mog života, ja sam tada volela, sada volim neke druge strane, okrenula sam, prešla sam, prevazišla sam to. Nikada u tom smislu nije omalovažila ili rekla da je sa mnom bila iz koristi, iako sam ja sve vreme aludirala na to i govorila i optuživala je u tim trenucima. A reci mi, da li se tebi Anđelo sada sveti? Pa u tim trenucima rekla sam to Anđelu, to večer kad je bila žurka, to sam i sa njim ovde raspravljala. Da, postavila sam mu nekoliko pitanja zato što mi je od samog starta, iako je Anita naravno odmah trčala za njim, neverovatno, znaš ono, jebi ga, kad ti se dese takve stvari, tek je ušao, imali smo tu svađu napolju, naravno da pomisliš da je neko ušao sa nekim, eto, da me možda tako isprovocira ili ne. Nešto u tom smislu, naravno da sam pomislila, naravno je da sam izgorela, naravno da sam se iskompleksirala, naravno da mi je proradila sujeta, naravno da mi je proradila bes, još osoba ta s kojom sam sve to imala, da je bilo ko drugi mnogo veću za mene ima težinu što je to upravo Anđelo. I zbog stvari koje sam nekih pričala sa Anitom. Tako da, eto, raspravila sam to sa njim. On je rekao da nije to, da nije imao nikakvu tu nameru. I rekao mi je, ja sam ga pitala da li je gledao reality, moj odnos sa Anitom i da li zna što se dešava. Rekao mi je da nije pratio reality, da apsolutno ne zna što se dešava. Tako da, ja sam njega sve to pitala. Tu noć što je izašlo, eto, iz besa, iz mene, izašlo je i u tom razgovoru. Eto, dobro je što je došlo do tog razgovora odmah između mene i Anđela, da bi sada moglo moj i njegov odnos, tačnije da, ne postoji u smislu, eto, on meni nije sada neko ko mi je u svemu ovome toliko bitan. Bitnija mi je mnogo Anita što si videla i sinoć, tako je i šta ona radi. Zato i gledam ili posmatram ili čujem i skomentarišem isključivo zbog nje. Prema njemu sam rekla, apsolutno ću da se ponašam. Mislim da je tako najbolje i za mene i za njega. Prosto da nemamo nikakav odnos kao što sam već imala u realitiju sa Marko Biljkovićem. To je apsolutno moguće u realitiju. Tako da... Eto, mislim da je tako najbolje. A reci mi, Anita, rekla si da je Anita znala i kako ste ti i Anđelo imali problemi oko Sanje ovako privatno u spoljnom svetu. Da li misliš da namerno ovo sada radi?
Ne mislim. Ili je moguće da se stvarno tako brzo svideo? Ne, ona je takva. Neosporno da je on stvarno i lep i zgodan dečko, ali... Svideo je se ovako, to na prvu loptu. Dečko je privlačan, lep kao i Anita, lepa je devojka. Ništa to nije. Svideo je se i Zola isto na prvu loptu. Kod mene lično nema nikakve razlike između Zola i Anđela. Kad je ušao Zola... Ne, mislim, to je taj... Samo da završim, molim te, nije mi za sprdnu. Dakle, mislim da je Anita neko koja je jako... Ajde, molim vas, samo završi. Čekajte, ljudi, ajde da je čujemo. Nisam ni sastavila tri rečenice. Mislim da je neko Anita koja je jako sklon kada tako nešto zacrta i to, da je obsesivno. Meni je to bolesno, morbidno. To mi nije normalno za 72 sata koliko god. Ja kad sam je tada pitala i za Zolu, ona je meni dala odgovor. Sada apsolutno mislim da joj se Anđelo joj se sviđa. To je znači, neosporivo jedan kroz jedan. Da joj se sviđa dečko, mene ne zanima koje se sviđa, mogu i da neko bude na drugom mjestu, da nije Anđelo, da je neko drugi. Znači, ništa ne bi promenilo. Bilo ko da je ušao, ona bi se tako, da li je bilo ko koga je ona navela ili nije navela, ona bi se tako ponašala. Tako da, ono, devojka je jednostavno bolesna. Ima problem sa tim. Bolesna je, takva je u tim odnosima. Nije slučajno što je bio Marko Marković, ja, Bilal, sve ljudi takvi, tako da Zola, sve negde. Tako da jednostavno odgovaraju u ovom trenutku više da bude u bilo kakvom odnosu, ne ljubavnom uvalju, nego da bude, što se mene tiče, želim joj, posle onog sinoć nema više šta niti da tražim, niti da pričam. Eto, jedino se tih klipova večeras, šta bude bilo, da izgrmim te klipove, inače ovako, i trudit ću se da što više vremena provodim u kući i da posmatram je. Ok, Matora, hvala ti. Idemo dalje. Janjoš, je pitanje za tebe. Dobar dan i tebi. Više puta si rekao da Aneli nije sjajna, ali je tebi dobra. Šta je to fali da bi bila savršena i šta bi promijenio kod nje? Sada je sjajna.